Ljudi, mene duša boli, majke. Prvi put u životu boli drugo. Eto, ne sam očekivala onaj styling iz backstage-a, ali sjajan je. Da si ipak da. Spasam iz razloga što je pala kiša i da. Odlučila je da nestane. Dobro, tete Marko, malo si ga urdo, to je Sija, to je Zemun, 90-te, znaš je kada je. Ovo sam udarac u glavu, premio dobro je da smenim papir ovaj zapadni. Jo, jebe ti, malo, ma nisi ti to te. Napravio sam puškica, nisam u stvaru. Ti si je jedan od moj gornjeg grand bandova. Moju sam nisi rođen, da družili smo se. Nisam čuli ni vladu, kao sam ovo, baš, o, ja nemam, ja sam ostala bez teksta. Prvi put, držite se me u životu, boli ovdje i duši od smetnja. Preto ti to bako. Joker ovdje. Joker, a Marko, kako je da počeo, znaš, na 44? Joker, što je ti? Marko, na ugri, bre. Znači, klinci. Mama, Filipe, zdravo. E, Brendone, kakav si ti Floyda, dečka, brate. That's right, sir, that's right. E, Brendan ima stvarno to nešto. Čovjek viš ničega napravio atmosferu. Tako je. Ljudi se smiju. Vidite, mi su završili pesmu još na pola matrice. I'm born this way. Doesn't matter if you love him or capital H-I-M. You are born this way, baby. Lady Gaga. Brendan, ono kad si igra u hotelu, brate, ono razgibavanje, kako se ono zove? Objasnio si neke stvari kad se bila li Maja svađa i ti igraš iza njih, kao da si uzao 15 eksera. I ti si Boba. To je umetnost, dominacije. Klasično purpurno biće Floyd. Drago mi se dopalo, hvala ti. Marko, normalan dečko, nešto ti kažem, mi sam će brati. To nije ni prvi ni poslednji. Dobroveče, Brendane, dobroveče, Marko. Ćao, Milice, ne dostaješ u zadnju. U ovoj kući. Brendane, mogu da ti kažem da si pravo osveženje, hvala Bogu da si ušao, da imamo o čemu i da se smemo. Tvoj klip da kažeš, alo, kamera, prati me, želim da budem na klipovima, si tako da znaš, zasmejavaš nas, samo tako i dalje radi. Opet si uspio da izvučeš i iz ovog nastupa da nas nasmeješ, ja sve vreme smejam, boli me ovdje iza ušiju. Žao mi je što nisam vidjela Brendu, ali i ovo je performans, jer smo je gledali celo već kako se češlja, ja sam misla će pući češaj, koliko si se Brenda češljala i češljala i češljala. Marko, imaš smisla za repovanje, samo si malo kao ja nisam upoznan na sigurno. Meni to grozno zvuči koliko je to zapravo očekljeno. A što te pašao bez smo odebrali? Kako? A ovdje sam zapravo mislim da ovo zna. I onda kad mi je stiglo četiri, ona na četiri formata, ja sam bio šokiran i znao sam da će biti teški. Nije li bar reper? Ide u život. A i ovo sam protiv svih da ste odebrali nešto. Vero mi sveći put poslušaj Brentana. Ali hoće ti kažem da ona vam zapuka da ubrzaš na X2, tako si prema. Znaš onda kako brzi da slušam poruku. Polako je ovdje ubrzaš, tako sam brate Petruđe, da je nemaš dovoljno kredibilite da mi kažeš kako je svašta. Mučiš, gledam kad smo snimala emisija prošle godine, da je našao našo. Ako ješ prva stvar, druga stvar, postoje ovih stvari i onog svega što je bilo, što sam ja progutao, ti treba da progutaš i ne znam šta sam. U sadašnjosti zapravo. U sadašnjosti, pogotovo kad kažem nekom nešto najnormalnije. U sadašnjosti, Marko, ti kada bi mene prevario, kada bi bio sa nekim, kada bi pokušao našto nekim, završio bi samo automatski. Jer to da li sam ja imala s nekim odnosom prošlosti, ne dozvoljava da ti imaš sa nekim našto nekim. Jesi ti retardirana, brate? Jesi ti mentalno zostala, brate? Što kažeš? Pa šta pričaš ti? Sam te prevario s njim? Prevara ako se nekom obratim, šta? Ne. Pa šta ti ono? Evo namere. Koje namere, brate? Pa da imam namere, ja bi sad, evo sad, sutra ću smo od njega. Što tiče tebe, žao mi je što lako ispao. Ja čini mi se samo da podesam osnovne reko čito tekst da sred sebe, tako da, ali generalno... Malo preti priču kako me zajme, neko ti kaže da, tako je, verujem ti, ja sam tega upoznan, da, tako je, sam mi se trebati, da sam rekao, ajde da pogledam ovo. Odakle ti potreba? Bože me sad čuje, na to što mi ti si pitala u što nastupno, ne znam bre čoveče, nešto si pitala, ja sam rekao, ajde, ti si zvala da uđe unutra da vidi ovo, ja sam rekao, ajde pogledam, to je to, posle tebe. Ja tebi da ne dramim. Ovo je Marinković.
Jović u pravu državu, verujem. U pravu čovjek 100%. A ako hoće da je šakto ne odati tamo, momak, vrati s njim budu jasno, sa mnom neću. Kapiraš? Sa mnom klipove više da imaš neću. Kako budeš? Maknula si po kurcu mu. Po čemu si jasno? Po čemu sam pod sobom? Pa po čemu sam bila aktualna po svojoj pameć? Po tome što sam pametna, što sam dostojanstvena, što sam hrabra, srčana. Ne kažem da budeš aktualna, nego ti hoćeš ovdje da se budiš. Dobro jutro. Neću. Mislim da ste... Mislim da ste super svoj, ali spredno ti dominiraš. Samo mi je to što ste se upozorili na presupe, što nismo imali da vidimo brendu. Pa vidim. Ali bez obzira na sve to, praviš problem, problem da ga nema uopšte. Praviš problem da ga nema, brate. Osmaraš me. Ja sam interesant za čabe. Sjajno, i hajde da čujemo. Ivana! Dobro jutro i od mene. Marko, verujem da ćete da više toliko količinu teksta. Tako da se ovo i tu i tamo izgledalo još i dobro kako je moglo da bude, tako da se pohvale. Što su nesigurno? Pa da se pohvalo što spojite, što isto vraće, nije dobro. Pa ne, bilo. Što su nesigurno sada? Postala. Što sam postala? Hvala vam, hvala vam. Hvala, vidimo se. Pozdrav svima. Pa, dobra. E, došli smo i do posljednjeg nastupa. Šta ja mogu da imam s nekom drugom, što s tobom nema. Pa nemaš prava da mi kažeš. Nemaš pravo. Pogotovo kad se nekom obratim, kad mu okrenem tiganj, ili kad mu kažem najnormalnije, ono, ajde, po glavu. Tiganj ja nisam ljubomora, to je nepo što... To sam držala drugačije. Neću da se svađam više. Ima i to svađa se svađa. Oko sada mi nemoj. Koje emocije, bre? Koje imaš da mi? Ma daj, stanja, nema da me dalje. Pali mi jedna stroša! Pali mi jedna stroša! Malo pa jesi mi ušao, slušam gluposti te druge. Da se smeju gdje da gledaš. Ne pitaj ništa, ne pitaj.